Kao što ste možda već primetili u prethodnih par dana, mnogo se priča o Source 2 Canteru. Danas ćemo mi zajedno da prođemo kroz sve te Twitter dopisivanja, pronalaženja i sve i možda eto da vam malo pojasnim šta Source 2 znači za CSGO. Naravno, nisam developer, nisam programer, ne znam baš kako funkcioniše. Samo iz nekog mog iskustva sa Dotom, kada je Dota portovana u Source 2, tako očekujem negde da će biti slično i sa Counterom, pa ću to iskustvo da podelim sa vama kada izađe Source 2, nadamo se u skorije vreme, onda ćemo da vidimo da li sam bio u pravu ili ne. Ako je nešto dobro od ovog update-a, ja mislim definitivno da će Counter da radi bolje, jer Dota jeste radila bolje, tako da ćemo da vidimo šta sve oni spekulišu da će da se promeni, skinovi će definitivno ostati, o tome ne morate da brinete uopšte. Grafika, da li će se menjati, ne znam, ne verujem, možda nešto sitno, ne bi trebalo možda neka kretnja, možda drugačije ponašanje bombi ili nešto tako, ali sad grafika ko grafika baš ne verujem da će se menjati, jer ja mislim da je i više nego dobro ovakva kakva trenutno jest. Ali ajde mi da pogledamo šta se sve to izdešavalo na Twitteru u prethodnih par dana. Naravno, pre toga samo da pogledamo šta naš sponsor ima da kažu u vezi ovoga. Are you tired of your boring old skins and looking for beautiful new ones? Trade.gg is your place to go for easy and secure trades within seconds. Simply pick and choose whatever item you want to trade from Trade.it's huge inventory. Verify the trade on Steam and you're ready. With the lowest fees in the market and a beautiful, easy to use UI, Trade.it also offers you the option to instantly sell your items for cash. We accept a wide variety of payment methods such as PayPal, credit cards, and cryptocurrencies. With thousands of trusting users and a great support team, Trade.it.gg is the go-to place whenever you want to try out fancy new skins. Start trading today at Trade.it.gg. Hvala im puno što su sponzorisali ovaj video, a sad ćemo mi zajedno da prođemo kroz ovaj Twitter i šta on nama nudi i da prokomentarišemo sve te neka dešavanja, sve te neke nove forice, sve to što će biti, tako da neću da dužim. Braćo moja, da li ste spremni da pogledamo sve ono što nas čeka? Kliknut ćemo ovde Source 2, pošto mi je to trending, trends for you. 25.000 tweetova. To je, znači, sprema se popredučno nešto dobro. A mi ćemo da gledamo šta se sve to izdešavalo. Richard Lewis je objavio Source 2, on popredučno ima dobre, onako da kažem, informacije uvek, tako da se nadam da će da bude tačno i ovo puta, da zna o čemu priča. Ali da vidimo, Source 2 gameplay leak. Dobro, ovo je mala neka zajebancija. Ali, šta ovo, GTA 5, druže. GTA 5 neki mod first person. Dobro, Gabe Follower je jedan od likova koji je krenuo da objavljuje sve u vezi Source 2, da pronalazi kodove u Doti i ostale ta čuda. Vi programeri verovatno znate to mnogo bolje od mene, ja se nešto ne razumem previše, ali u ovom najnovijem tweetu pre 3 sata koji je izašao, kaže, I don't think CSGO on Source 2 will introduce 128 tick rate based on new strings in Dota today's devs are working on a new tickless sub-tick system. I sad, znači, ono što kaže jeste da neće biti 128 ticka matchmaking, nego da će biti tickless, što je potencijalno od komentara kojih sam vidio, koji sam malo tu googlao, mnogo bolje nego da vaš kompjuter stalno šalje informacije, nego da samo šalje informacije kada server to zatraži od njega, što bi značilo verovatno veoma bolje performanse i možda čak i veći FPS, ako sam dobro razumeo. Naravno, ovo su neka moja mišljenja i neka moja shvatanja, nemojte da uzmete zdravo za gotovo, postoje ljudi koji znaju mnogo više od mene što se ovoga tiče. Kaže, pre 15 sati, biggest CSGO leak on Source 2 just appeared in the latest Dota 2 update. There's a lot, so I'll post everything in a thread. Tako da ćemo mi da pogledamo ovaj thread, da vidimo šta se sve to našli, šta je on uspeo da nađe. Ovde, kao što vidimo, ima tu nekih CSGO item. Ovo je sve bilo iz Dota 2 update-a koji je izašao pre par dana. Znači, imamo ovde friendly name, CSGO item. Znači, sve u vezi CSGO-a i svih ostalih stvari. Ovde vidite, mod CSGO, mod i ostale fore, CSGO, znači oni su jedva čekali samo da provere šta i to, kako funkcioniše. Imamo ovde mape, imamo neke kodove, što pojma nemam naravno što znači, imamo ovde spray kit, sticker kit, sve vezano za Counter kroz Dotu, tako da
Nadam se iskreno da neće da razočara, da će da bude još bolji, jer ako ćemo realno gledano, najbolji FPS koji ikada postojao i kapiram da Valve ne želi da upropasti to, nego želi da im igrica raste još više, tako da ćemo, nadam se, da vidimo još bolji Counter u narednih par dana. We told the source to talk what will happen to the classic grey VGUI. Ovo je nebitno, ovo nešto dizajnerski, nešto ovako lepo na oko, ali nije to. Imamo opet CSGO Source 2 leaked footage. Ne imamo šta, koju je foru ovo je bacio. Se ovo je malo u kolca, a? Šta je se ovo, pretvorilo su Minecraft, Roblox, šta je ovo? Bam, dinge. Opa, ima Dragon War. Jel, vidi ti ovo, ej. Vidi kakva kretnja. Možda Source 2 stvarno bude ovakav, nikad ne znaš. Šalim se, neće biti tako. Aquarius je još jedan od likova koji je uspio da pronađe dosta što se tiče Source 2 i ostalog, tako da ukoliko želite da ispratite sve ovo detaljno, možete da odete na Twitter, ukucate ovaj username i to, pa ćete da pogledate sve šta treba i šta ne treba da vidite. Ukoliko želite malo više da saznate, da proučite šta sve Source 2 može da donese za Counter i sve ostalo, ali kao što vidimo, dosta sajtova objavljuje sve ono što su neki već objavljivali, kao što, evo i ovde piše Counter-Strike 2 is ready and could release in beta soon as this month, so is told Richard Lewis. Sad, možda ga nazovu Counter-Strike 2, ne bi bilo čudno, iskreno, s obzirom da su spamovali po Twitteru stalno kad je bio neki dobar play, neki dobar turnir. CSGO Twitter je stalno ostavljao komentare Counter-Strike. Možda ne bi me čudilo da bude Counter-Strike 2, realno lakše ime, pretpostavljam da bi bili još onako prirodniji ostalim, tačnije marketinški onako da pristupe, da možda neće se više zvati ni Counter-Terrorist i Terrorist, jer znam da je to bila neka priča oko toga da li će to da menjaju i to, jer ono, znate, sensitive tema i ostalo. Ne bi me čudilo da promene i to ako će da rebranduju iz CSGO-a ili Counter-Strike Global Offensive u Counter-Strike 2, možda se i to desi, ne znamo, ja se iskreno nadam da će sve, bit će sigurno nekih negativnih stvari, nemojte da očekujete ono, leptiriće, cveta, sve full radi, bit će sigurno negativnih stvari narednih 2-3 meseca, pretpostavljam da će beta da izađe posle Majora ili će da najave betu posle Majora nešto za Counter-Strike 2, ukoliko se tako bude zvao, jer ne verujem da će sad pre Majora nešto da menjaju previše, jedino ako hoćemo mi kao community da testiramo i da dajemo što više ono feedbacka, verovatno će neko, nešto tako biti, pa da će da ga portuju negde na leto kada je onaj player break i ostalo. To je neki, ja mislim, ono, plan. Ne verujem da će baš sad da izađe full igrica, jer treba dosta testiranja. Znam da je, kada je Dota prešla u Source 2, da je bilo katastrofa koliko je bugova imalo i ostalo. Možda ne bude za Counter, zato što su već dugo radili na Source 2 engine-u, inače. Ali vidjet ćemo, neću mnogo da pričam i da jedem gonce, znate već kako kažu. Ako, ono, ja tu dajem neka svoja viđenja, pa ćemo da vidimo da li će to tako da bude i šta će. Da vidimo da li imamo još nešto. Gentlemen, it's with great pleasure to inform you that I believe CSGO Source 2 will be dropping soon. Soon as measured in Valve time. Dobro. To kaže War Owl. Ovde, evo ga, ovaj čovek kakva iz Missing koji je pronašao sve ovo u Doti, on ima, čak ima i video neki tamo što su sve istraživali, kako su istraživali, iskreno mislim da dosta informacija možete da nađete i da vidite po Twitteru, možda i najbolja platforma za to, možda čak i Reddit, nikad se ne zna, ali čisto da skapirate kako sve funkcioniše i da mislite, jao, sad će Source 2, moj kompjuter će da mi sprži FPS i to, iskreno, mislim, ne mora da znači, ali iskreno mislim da neće. Mislim čak da će Counter bolje raditi na slabijim mašinama nego što je to slučaj sada, ne sad nešto previše da ćete da imate od 50, sad imate 300 FPS-a, ne, ali da će bolje da radi igrica sve u svemu, a i da će naravno da nagradi ljude koji imaju dobar komp, kao što je u slučaju i sa Dotom. Dotu možete relativno da igrate na bilo kom kompu da vam daje ok FPS, ali kad imate dobar komp, kad ugurate grafiku i sve opet održava poprilično stabilan FPS, ja držim tamo 240 zbog monitora,
kad igra mi savršeno radi, iskreno, ima dosta onih anti-aliasinga, gluposti, particle effects i to što nema toliko u Counter, ali naravno, kao što kažem, opet, moje viđenje, moje mišljenja, ne mora da znači da će biti tako. Da vidimo šta kaže, should there be a new case with completely new life finisher to celebrate the start of Source 2? Zamisli print stream Butterfly, druže, to bi gorelo. Ironically, the release of Source 2 might actually be a thing that finally makes CSGO a dead game, the only thing that can kill it is a better version of it. Pa dobro, naravno. Ja iskreno mislim da će kad izađe Source 2 i kad se promeni da će mnogi igrači sa Valoranta da krenu da se vraćaju, da testiraju, mislim, ono, nije da su neki mnogo dobri otišli na Valorant, ali sve u svemu, mislim da realno gledano će biti poprilično dobro da vidimo sve kako će to da raste i kako će da napreduje cela Source 2, jer verujte mi, igrica će tek da krene da napreduje još više. Sa svegom up strong into control net, Source 2 is coming. Dobro, iskreno nadam se da neće izgledati ovako. I ovo se nadam da neće izgledati ovako. Šta je ovo Valorant, druže? Ovo je neki lik iz Valoranta pokušao da napravi CSGO mape. Ali dobro, sve u svemu, pričali smo o tome šta smo imali da pričamo, neću previše da vas smaram, objasnio sam vam kako stvari stoje, ne mora da znači da će biti tako, ja to iz iskustva nekog pričam. Sad, da li će, kako će, da li ćemo testirati mi, ko će da testira to i šta će tu da se izdešava, ne znamo i dalje, ali sam iskreno pre nahajpovan da izađe nešto novo. Možda čak i za content kreatora, nemam pojma, neki kod, da ljudi koji kupuju skinovi to ima onaj kao, kako se to zove, content creator kod ili kako se već zove, to bi iskreno bilo dobro za sve content kreatore da ih malo poguraju da prave malo kontenta za kanter, razumijete, previše ono stale ili su neke reakcije ili nešto mora da ti abnormalno padne na pamet da bi smislio neki dobar kontent za kanter. Nadamo se da će to da poboljša mnogo ili sam možda jednostavno ja loš content creator koji mi ne pada ništa na pamet, nikad se ne zna. Ali sve u svemu, braćo moje, nadam se da ste uživali u ovom klipu i da ste eto malo saznali o tome šta nas čeka u SOS dvojici, kako će da bude, ako bude tako. Ako ja prediktujem, obavezno like, subscribe. Mislim, možete i već sad da udarite like, subscribe. Lepo smo se ispričali, da budemo realni. A vi, naravno, kao što znate, nastavite da radite moje, nastavite da radite da smete sam, nastavite da pravite. We'll be right back.